Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije izdalo je uputstvo za ponašanje tokom oluje i udara groma. Opasnost za vreme oluja preti od veoma jakih vetrova, jakih i obilnih padavina, udara groma i mogućeg grada, kaže se u saopštenju. Za vreme jakih oluja potrebno je preduzeti sledeće mere ukoliko ste u zatvorenom prostoru. Obezbedite sve objekte koji mogu da odlete usled jakog vetra ili obilne kiše i izazovu materijalnu štetu ili povrede građane. Obezbedite prozore i spoljne vrata i zatvorite sva unutrašnja vrata. Izbegavajte kontakt sa kuhinskim i kupateljskim slavinama, radijatorima i drugim metalnim predmetima budući da su dobri provodnici. Ukoliko ste na otvorenom prostoru, sledite sledeća uputstva. Sklonite se od bilo kakvih visokih struktura, jerbola, stubova, tornjeva i imajte u vidu da je sigurno rastojanje jednako visini strukture. Izbegavajte visoke konstrukcije, visoko drveće, ograde, telefonske kablove i električne vodove. Pokušajte da pronađete zaklon u zgradi ili automobilu, a ako to nije moguće, sedite na zemlju. Izbegnite stajanje u blizini zgrada ili automobila u koje ne možete da uđete kao u zaklon. Ukoliko ste u šumi, zaštitite se ispod grana niskog drveća, nikada nemojte stajati ispod visokog drveća na otvorenom prostoru. Izbegavajte granicu između šume i otvorenog prostora, radije uđite u šumu. Izbegavajte otvorena polja, vrhove brda i planina, obale, jarkove ili druga vlažna mesta. Ne prelazite preko vode, ne plivajte. Nemojte držati kišobran ili druge metalne provodne predmete u rukama, štapove za golf, štapove za pecanje i sl. Izbegavajte da budete u blizini metalnih objekata, bicikala, opreme za kampovanje i ostalih. Nemojte stajati uspravno, čučnite ili se makar sagnite, ne dodirujući zemlju rukama, a ako ste u grupi, držite rastojanje od 5 metara između sebe. Ukoliko se nađete u automobilu za vreme jake oluje, zaustavite automobil pored puta dalje od elektrovodova i drveća koje može pasti na automobil, ostanite u automobilu i upalite poziciju na svetla dok ne prođe oluja, zatvorite prozore i ne dodirujte metalne predmete u automobilu. Izbegavajte poplavljene puteve. Udaljenost od oluje možete proceniti kroz sledeće korake. Izračunajte vreme između sevanja i groma u sekundama. Izračunato vreme podelite sa 3 kako biste izračunali udaljenost oluje u kilometrima. Ova udaljenost je indikativna jer se oluje mogu pojaviti veoma brzo iznad vaše oblasti. Preduzmite sve što je neophodno pre nego što oluja zahvati vaše područje. Upamtite, sva pomenuta pravila povećanja sigurnosti mogu samo umanjiti rizik od potencijalne štete i gubitaka. Atmosferska pražnjenja su opasna, nepredvidiva i sigurnost nikada nije apsolutno zagarantovana.